Welcome to školasrpskog.com. Let's start the verb to be, second part. I'm going to show you a picture, and if you can recall the sentence which is true about yourself. Muškarac. Ja nisam muškarac. Žena. Ja sam žena. Vesela. Ja sam vesela. Ljuta. Nisam ljuta. Selo. Nisam na selu. Nisam na selu. Grad. Ja sam u gradu. Ja sam u gradu. Restoran. Nisam u restoranu. Aerodrom. Nisam na aerodromu.